Više od deceniju i po meštani Kucure i Savinog sela u opštini Vrbas za piće nemaju vodu odgovarajućeg kvaliteta. Zalaganjem lokalne samouprave i javnokomunalnog preduzeća Komunalac, komunalni standard žitelja navedenih mesta biće unapređen već početkom septembra meseca ove godine. Do septembra ove godine biće završeno 14 km nove vodovodne mreže do Kucure i Savinog sela, zatim 5 novih bunara iz koje će se snabdevati taj ceo sistem. Ti bunari će biti povezani najnovim sistemom optičkih kablova koji pružaju neke nove savremene tehničke mogućnosti. Zatim biće postavljen i dodatni rezervoar u slučaju povećanja potrošnje vode od 1500 m3. Kapacitet vodozahvata će iznositi 150 litara u sekundi, a sistem vodosnabdevanja u Vrbasu, kako objašnjavaju u javno-komunalnom preduzeću Komunalac, biće jedinstven i po daljinskom očitavanju vodomera. Prvi u Srbiji primenjujemo sistem daljinskog očitavanja vodomera uz pomoć jednog softvera, takozvanog Glora, koji nam sve to omogućava. Uveli smo kompletnu automatiku sistema, dakle sad imamo jedno elektronsko upravljanje i zamenili smo gotovo 15.000 vodomera, od kojih je većina na daljinsko očitavanje. Sistem daljinskog očitavanja obezbedit će preciznije merenje potrošnje vode u domaćinstvima, blagovremeno upozorenje korisnika ukoliko usled pucanja cevi ili sličnih situacija, sistem detektuje povećanu potrošnju, čime će gubici vode kao osnovnog resursa biti svedeni na minimum.